uveče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, ekipa državnog posla. Zabavlja vas bend Ane Štajdohar. A sada, čovek koji ceni državni posao, vaš domaćin, Ivan Ivanović. Nešto sam, znate da sam smršao, znate? Ja sam kepa, sad smo pričali kako dobro izgledam, nema zezati. I sad sam dobio ova manja odela da ne mogu da... Kako bi motivisali da opet smršam. I sad opet neću moći izgopčan sako jedno pola sezone, ali dobro. Večeras nećemo pričati o vestima iz sporta, nisam mogu da se odlučim koju da izaberem. Ali ćemo zato da najavimo jedan film u bioskop... Nije se RTS-a. Mislim da na RTS opet Dolph Lundgren ubija sve i pobeđuje na kraju. U bioskopima je novi domaći film Skidanje. Radnja prati troje mladih junaka, opsednutih ljubavlju prema pogrešnoj osobi. I tokom jednog dana i noći, nakon niza tragikomičnih situacija kroz koje prolaze, njihovi putevi se ukrštaju. Uloge tumači između ostalih Dragana Dabović, Nikola Rakočević, Marko Jankitić i Nataša Janjić. Dakle, film Skidanje u beogradskim bioskopima. Pozivam vas da gledate to. A ja večeras imam sjajne goste. Jedini ljudi, po mom mišljenju, koji se u Srbiji kvalitetno bave humorom, osim ovih što rade za mene, poznati kao državni posao sa RTV Vojvodine, Nikola Škorić, Dejan Ćirjaković, Dimitrije Banjac, Vendane Štajdohar. Ostanite sa nama, čućete šta ima da nam kaže profesor Kisprdilo. To nema prave, znate. I onda, znaš, kad pojedeš puno, može svašta da ti se prividi, kalucinaciju dobiješ. Na primer, meni se dešavalo. Vidjet ćete spektakularne skečeve državnog posla. Treba ti neka riba koja ima oči boje duge, jer tebi trebaju. Srce puno tuge da odagnaju, ove noći duge dugo gledaju. Oči pone tuge, tebe gledaju. Ti si se zarazio, čoveče. Na Ivan Ivanović talk show, što mu je, znači, dolazio mu je Sting, dolazio mu je Brian Ferry, dolazio mu je, ne znam, ja... Razumete? Dolazio. Pre svega, veliko hvala, zaista je ogromna čast za mene i za cijelu ekipu da ste napravili jedan skeč specijalno za nas. I čućete kako bi zvučale čoline četničke pesme. Još te nisam ni brijao, život mi je već prijao. Već prijao, da. Beautiful like
Što bez demonja pesma? Ne znam. Sad će opet da pišu ovi novinari kao bračna kriza. Dobro, idemo na vesti sveta, može? Dakle, idemo na vesti sveta. U Kini je rođeno prase sa dve glave. Pa ti Kinezi su i prase uspeli pokvariti. Jedan iranski naučnik tvrdi da je izmislio vremeplov. Da. Nešto slično smo mi već napravili na prošlim izborima. Prošao sam jedan zanimljiv naslov. Zašto ortodoksni Jevreji putuju avionom zamotani u plastične kese? Možda žele budu sveži kad stignu, nemam pojma. Stephen Hawking najavio je da moramo da bežimo jako daleko, pa čak i sa ove planete da bi preživili. Nije računao na to da možemo se sakrijemo na Mirjevo tamo i onako ništa ne bi moglo stignuti do nas. Moje lepo. Inače, Mirjevo, divan kraj. Mi smo tamo prvih 100 epizoda smo napisali na Mirjevu u jednoj kuhinji trošnoj, to je dok smo bili duhoviti, jer nismo imali šta drugo da radimo, nego samo da razmišljamo kako budemo duhoviti. Jer da ste shvatili, u Mirjevu nema ničega. Još jedan zanimljiv naslov. Hrvat ukrao 50 kilograma pasulja. Oni izgleda rešili opet da zapucaju. U Prištini je zaplenjeno 12 kilograma droge. Uhapšen je zamolio da mu ne spominju ime, kaže, zezaće ga komšije zbog male količine, samo tako. I jedno pitanje iz ženskih strana, može? Šta ženu u stvari čini lepom? Pa, realno više stvari, ali presudna je moralna labilnost. Ćao, Vedrana. I vidim tekst vesnici starosti. Ruke razotkrivaju godine. Tačno. Ako vidite nekog da izlazi iz prodavnice praznih ruku, najverovatnije je penzioner. U Borči je jedna lekarka odbila da pregleda pacijenta sa ovčijim boginjama. Pa naravno, za ovčije boginje se ide u ovču, ne u Borču. Još jedan naslov. Gde napadaju beogradski manijaci? Ne znam, mene uglavnom u Kuriru. U Nišu su jednu porodilju vratili kući, pa ju je tamo porodio muž. A onda je sam sebi munuo viski i 200 evra. Još smo kod zdravstva. Feferoni smanjuju rizik od kancera. Dakle, možete da izaberete rak ili hemoroidi. Pa ve izvod. Neko jede feferone, a? Pa baš uz briga, neće dobiti rak nikad. Još jedno istraživanje je urađeno. Ko ne voli plavuše sa velikim grudima? Evo, na primjer, demonja, on voli plavuše s malim grudima. Doću. Dobro, idemo dalje. Sad, to je ona fora sad onda. Ili mora kaže, ono, da.
ili da ima velike grudi, ili ne sve priznaš da ne voliš, razumiš, to je dobro. A još smo kod vesti sveta, pronađeno je zlatno jaje vredno $1.000.000. A Ava Karabatić u Velikom bratu uporno traži drugog. Naučnici su ustanovili da je ženski orgazam najjači između 13 i 17 časova. Baš u vreme kad su i muževi na poslu. I još jedan zanimljiv naslov. Cipele iz serije Seksi grad na aukciji. I sad, realno, ako razmislite, isplati se kupiti te cipele, jer nisu previše razgažene, pošto u toj seriji devojke drže noge uglavnom u vazduhu. Još ovaj... Ne sve čera, zezam Baneta, ima military pantalone. Još smo kod nauke, može? Naučnici tvrde da je najstariji čovekov predak u stvari riba. Ili što bi rekao Era Ojdanić, pa kud baš somu. Pročitao sam vest, naučno dokazano, brushalteri su štetni. Znam, evo ćeli udarilo na sinuse. A kaže, jel mu bilo smešno ono malo pre, a? Ja. Jeste bilo? Aj, malo. Dobro. Dobro. Idemo dalje, može? Hvala. Opet smo na ženskim stranama. Neredovan seks vodi u depresiju. Ja da vam kažem. Ne, ozbiljno. Neredovan seks vodi na pornhub.com. Istraživanja su pokazala da svaki treći u Srbiji daje mito. Ova druga dva su žene, pa ga primaju. Ćao, vedrena. Prošli sam vez da je jedan Kragujevčanin povređen u blizini predmeta koji je vario. Urađena je još jedna anketa, čiji biste orman voleli da opljačkate zbog garderobe. Pa sigurno ne karamelin, čovek je dalje u njemu. Malo politika može. Politike, malo samo. Neću preterati, stvarno može. Aleksandar Vulin je izjavio, čekamo da nam Catherine Ashton donese papir. Aj, nema mi cmizdri štruzmi, vlažne marmice. Dnevni Avaz primećuje da su Kosovo i Crna Gora proglasili nezavisnost dok je Koštunica bio premijer. Srećom po njih, Koštunica nije ni primetio. Da... Italijanski političar gospodin Frattini je poručio Dačiću da se treba ugledati na Južni Tirol. Međutim, jedino što Dačić priznaje iz Tirola je tirolska salama. Ratko Mladić. Ratko Mladić je izjavio, Hagu namerno trošim struju. Pa ti si uvijek bio penicilin za njih. Ćao. Idemo malo na estradu, može? Taj deo volite najviše. Beyoncé je održala koncert u Beogradskoj areni i pobedila je Maja Nikolić. I još jedan naslov sam vidio. Kaće i Bane se slikali goli za album. Dobro je, da si ti normalan čovjek. Šta radiš? Pa me brukaš svuda, vrate, gospodine. Sam rekao, nema slikanja golotinja. Još sa kaćom, sram. Televizija Pink je odlučila da više ne emituje preljubnike. I sada Karamela mora da se vrati svojoj karijeri pevačice. Kada radi? Tako. Jelena Karleuša je izjavila, izgled... Jelena Karleuša je izjavila, izgledam kao Ferrari. Pa ima neke sličnosti.
Sora je Maja Nikolić u Velikom bratu merile grudi. I Wendy ima najveći penis. Inače, Slavko je gurnuo Wendy u bazen i nije bio nikakav problem. Wendy je opet dotakla dno, sve je okej. U novinama piše Ava i Željko imali seks. Imao i Bane dva put pa se ne hvali. Šta sad? Lepo je imali seks. I to drugi put sa ženom bio. Dobro, mislim da je. A ja htio to da kažem, ovi zreši, nemoj, naljutiće se kao. Maja Volk je izjavila da se pored Topića osjeća kao devojčica. Ali kapiram da će Top ipak da je preskoči. Ava Karabatić je izabrala pare umjesto školovanja. Tu je bilo neizvesno do kraja. E sad ja znam da ste navikli da obično estradom završavamo. Ovaj monolog, ali desilo se nešto ove nedelje što je zaista vredno pažnje. U najozbiljnijem mogućem smislu, ali pošto mi ovde ne umemo ozbiljno da posvetimo pažnju nečemu, mi ćemo posvetiti neozbiljno puno pažnje tom događaju. U pitanju je sve ovo oko Vladike Kačavende. Pratili ste šta je bilo. I pretpostavljam da ste čuli za taj događaj sa Vladikom Kačavendom. Kako mediji prenose, pojavio se porno snimak na kome on ima seks sa mladićima. Inače, Ponić Vladike Vasilije analiziran je na sinodu Srpske pravoslavne crkve i sada Vladike biraju da li će se Ponić zvati Četiri jahača Kačavende ili Maja Volk Srpske pravoslavne crkve. Također su došli do zaključka da Kačavenda slabo komunicira sa kamerom, dosta je statičan, a na momente deluje i potpuno nezainteresovano, tako da su sve momci morali sami da odreaguju. Osim toga, zaključak je da se mladići u filmu retko krste, govore ružne reči, a ni muzika nije dovoljno duhovna. Vladika... Vladika Pahomije je zgrožen ovim primjerom i dodaje da su optužbe protiv njega u odnosu na ovo mala deca. I sad mi je jasno što je moj deda komunista stalno govorio za popove, za narod, ih baš briga, samo sve trpaju u svoju guzicu. Posle svega ovoga nameće se zaključak da Severina više nije jedina pop zvezda koja ima porniče. Imamo sjajne goste večeras, Državni posao sa Radio Televizije Vojvodine, Nikola Škorić, Dejan Čirjaković, Dimitrije Banjac, za 5 sekundi, ovde. Zaboravaj, spusti ruku. Kad uradi ovako, vi treba... Dobro. Vreme za mog prvog gosta večera. Sa nama je profesor, doktor Svetislav Kišprdilov. Profesore, dobroveče. Dobroveče. Još od pre on mene gađao, znaš što? Brao sam Fraklićem, ovde me pogodio ovako. Jeste. Samo da, ako mogu samo gledalcima da večerašnju emisiju posvećujem jednom fenomenu, to su TV formati i reality programi koji bez obzira na pol, muški, ženski... Što vi s televizije, nema veze to, ja? Po muški... To se mene desilo u Maleziji, kad sam bio na simfozijumu, znaš? A ja mislio žensko, kad se skinula. Dobro, vi ste...
Vi ste profesor sa univerziteta Nova Milo... Nova Milaševa! Mogu da naučiš, Ivančiću. Da. Jesam ja naučio kako ti zove? Jeste, pa ja sam... A znaš gdje je Palilula? To znaš gdje je Sani? Ja, znam. Ali ja nisam spalilo. Ali ga ne, neće da prime u Akademiju nauke i umetnosti. Culinec kaže, ispunili smo kvotu za vas iz Vojvodine. Nemoj mi reći. Da. Jel slučajno, jel? Ja sam teo samo da vas pitam vezano za ove reality show programe, da su on, mnogi kažu da su oni opium za narod. Pa tačno, opium kad se samo setim, kad sam bio dete, znaš. Jer on je beo, znaš, mlečika. I da iz maka, znaš, zaseca se, onda curka. Znaš, curka, mi se najdemo, znaš. Meni baba davala makova mleka kad sam bio sasvim malo dete. Ili, recimo, ja sam oko 3-4 kile makovnjače. Ja sam došao u Beograd, znaš, da oni zapakovali u foliju. Oni da, to je... To nema prave, znaš. I onda, znaš, kad pojedeš puno, možeš svašta da se prividi, kalucinaciju dobiješ. Na primer, meni se dešavalo... Vidite da... I on se pojavi. Liže tabal čoveče. I on prebaci na sneg. Molim što se uradio. Ja dođem, prebacim na prvi. Ona sneg, ja na prvi. Ona sneg, ja na prvi. Daj da me udari, kaže, nemoj mira televizor, boli me mozak. Pa dene, tu je. Ko je tu? Ko je tu? Dete crno. Šta radi, gde je? A on dođe kad najdeš se puno maka, skače, svašta radi, najviše izaziva. Liže nos. Dobro da se vratimo na temu. Dakle, ove emisije tipa Farme, Veliki brat, one u krizna vremena izgledaju kao melem prosto za... To je Ivančić odavno. Knjaz Miloš, ne kisela voda nego Berčak što je bio, znaš u filmu? Znam onaj što... On je puštao prvi. Jer kad narod pače da stanje, oni kažu, di će se kukaj, matika, kakve kuke, pusti im Farmu na televizor. A mi je se gledaju svi, Karadžiću, glavu je cikli, glavu je cikli. Dobro, molim vas, samo da smo tu malo ovi, da ako možemo samo da se vratimo na... Šta radite? Nek iziđe, kaže mi. Ko da iziđe? Pa ga vidiš, a onda dole, dete će... Nek iziđe, kaže mi, mrš! Ovo je Bane. Kome da, šta da kažem? Aj, taj, maskirni, ovaj drugi mali. Mali? Mrš Šišetovac, kaži mi. Mrš, mrš. Maršu Šišetovac. Ne tako, mrš Šišetovac, mrš Šišetovac. Mrš Šišetovac, mrš Šišetovac. Kaži mu rukom u pokazu. Mrš Šišetovac. Mrš Šišetovac. Mrš Šišetovac. Ostanite, nemojte da... Profesore, molim vas. Dobro, vrijeme je da najavimo naše slepo... Lučovek, brate, ovo. Sa nama su i dva momka koji rade emisiju Državni posao na radio televiziji Vojvodine, poznati svima kao Torbica i Boškić. Jel se vi ne ljutite, da vas pitam samo nešto, se ne ljutite da ja mogu ovaj moj poklon da dam ovom Banetu mom, on to... Možeš, ali možemo da kažemo, ovde je žito, pravo žito. Dobro. Vojvođansko. Vidiš? Oto kažu da je već sve u Beogradu, pa i ovo malo rekao da vam donesem. Da vam donesem, ovo sve što vam je ostalo, a? To je sve što je ostalo, Matija. Jel treba se to nešto baci iza glave za sreću? Pa može. Može, malo. Pa ćemo na 3, 4 ili... Sad. Može. Bane, ali možete malo još samo da pobudite ovo? Šta još ima? Ima paprika, to sam ti obećao. E, to sam ja obećao, jes, dobro. I kulen. Bane, molim ti, uzmi ovo, samo odnesi tamo gdje... Kako mi je izvojio da... Odnesi ovo da... Znao mi reda, ajde ja ću, ne valja pravu kruku da se... Mi smo navikli da hranimo ispod Save i Dunava sve. Prazni kruku da se dolazi, da. Bane, pažljivo s tim, samo molim te. Momci, dobroveče. Bane, maskirno, dete.
Dobro, ja sam se najavio kao momke koji rade državni posao, a vi ste imali dosta projekata iza sebe. Da, propali pre svega, da. Što propali? Pa ne, šalim se. Imali smo noćnu smenu, to je bilo dosta uspešno. Nemoj biti pesimista. Nemoj biti pesimista. Imali ste ono nešto na B92? Imali smo Veliku Srbiju. To je bilo dobro, nego vas je samo upropastio. Samo ime je bilo dobro. Nemojte njega opet. Imali ste taj dobar projekat? Dobro reče. Bravo. Kako se štima? Dobro, Miroljube. Sve u redu, a? Ispada je svaka Velika Srbija propali projekat, a ne mora da bude. A ne mora da bude. Dobro reče. Da, ime je bilo. Ne, bio je super projekat, samo ne znam, nešto smo se zaglibili oko tih termina puštanja. Oko plaćanja. Oko plaćanja. Dobre, sad, ajde. To sam čuo da je bilo nategnuto. Pa još je nategnuto, recimo. Nisu platili. Da kažem, tim nekim kolokvijalnim jezikom. Nisu platili, ozbiljno, a? Nisu. Ko? B92 vam duguje pare. Možemo apel kao jedan. Može, evo, apelujemo na B92 da plate ljudima kao... Ili da ljudi uplate ovako, mislim. Ili da... Nema, mislim. Ima broj žira na cuna. Dobro, sad radite državni posao. Da. Državni posao, jel vam plaćaju? Da. Dobro, državni posao mora biti plaćen. Radio Televizija Vojvodine, u pitanju, stekli ste ogromnu popularnost zaista sa tim projektom. A možemo kažemo ste gospodari u Vojvodini, apsolutni. Jasno. U Beogradu takođe. I sad evo od večeras napadamo i ovu južnu Srbiju. Mislim, napadamo, ne, sad ispade Vojvođani, napada južnu Srbiju. Da, ne možemo to da je. Ne, daj Bože. Drugačije, videli smo te u petak, gde? Na mitingu ovom? Nisam ja bio, majke. Ja sam dono jogurt i otišao nazad kući za Beograd. Ma ne, možda to bude sramota. To je uvek tako bilo. Ja sam dono jogurt, ali nemam ono staru ambalažu što ste navikli. Nema trogleviše, nema. Ovo novo. A što ti time proziva? Ide s ti bio. Pa nije, kažem, nije to sramota. Pa nije sramota, normalno. Kažete mi, imate dosta inspiracije u Srbiji. Da li mislite da ako Srbija postaje normalna zemlja, vi možete katanas na bravu da stavite? Pa intimno nekad se ponadamo. Ali onda skontamo šta nećemo imati posla, pa onda imamo ono više nego što treba. I onda inspiracije i previše, mislim. Dobro, ono što sam ja uspio da vidim, prateći vaš rad, da se vi uvek vežete za neki najaktuelniji događaj i onda na tu temu nešto i snimite. I sad me zanima da li ste možda nekad nešto snimili o meni, ja bih jako voleo malo. Bilo je jednom, to je bilo ranije. Sada mi ti duguješ, da. Da, dobro. A to nije emitovano nikada? Nije nikada, premijerno. Je li zabranjeno ili je... Pa nije zabranjeno, ali... Prosto, ko bi gledao to, a? Uvijek se bojimo reakcije iz Beograda. Misliš da je napeto malo, a? Pa dobro, evo, ja sad poštujem ovaj novi zakon, imam zaposlenih 15% iz Vojvodine u mom timu. I imam iz Južne Srbije, iz Vladičino Hana. Dobro, on ima sad triper, trenutno ne radi, ali inače super dečko, daš. Dobar mama. To je tamo genetski, da. Jeste. Možemo i mi kao spolni saradnici. Kao spolni saradnici. Da se pojavimo. Dobro, a jeste donali to što ste snimili vezano za mene? Jeste, dali smo vam Bucko. Kako se zove one? Bucko Bulić. Da. Bucko Dule. Dule. Duško, Duki. Dule, Duki. Dobro, možemo da vidimo, slažem. Može, ajde. Hvala, specijal. U Koki TV. Jel nije ti isto skakavac i bogomoljka? Bogomoljka pojede svojega muškarca, skakavac to radi. Pozbog potomčati, pa ja to znam. Boški, šta gledaš to? Boško! Boško! Mo Boško, što ja kolegama starim, ej! Molim, šta je? Molim, šta se zablen to u to? Gledam Milfače. Milfače gledam. Ne, gledam, to nisam nikad ni gledao, to mislim dobro znate. Ne znam, odakle, znate. Gledam ovu moju omiljenu emisiju. Inače, bio je Rambo, da je se bio gospodin. Super, jako smiješ to. Emisija? Beogradska, jel? Beogradska, što sad ima veze? No, znam ja njih sve s televizije. Meni Žika sve rekao. Jer je Žika radio kao rasvetivač. On je njima palio svetlo, znaš. A ugasio je jedan drugi. Milisav, znaš, tamo on radio, znaš. I on je meni rekao, to je sve kesa. Ja potvrđujem, kesa. Te beogradske šale, meni uopšte nisu smešne. Daj, nemoj pričati. Šta ti lupaš, to je baš dobra emisija. Pa mi to svi gledamo uopće. Ma šta, dobro, smeju se. Pa gledaj Smiljka i Milca i ja gledamo, čovječe. Maj. On viceve dobre priča, dobar voditelj. Na početku on se daš, pa priča, pa sjedi. Eto, vidite da je Dragan gleda, eto. Dragan, da. Pa Dragan gleda, Dragan najviše voli da gleda. Kad dođe 4-5 grmalja, uvati se jedan za drugog u košulji, stave prst u uvo i deru se ko stoka. Dragan to najviše voli da gleda, Boškić, te kesa.
Minje Subota je voditelj tebi televizijskih emisija. Zapamti šta ti čika Đorđe kaže. Subota Minja, možeš i Minje Subota da kažeš. Sunce sadi na kravu, kroz Paris, London i Bejt. Uči malo pesmu novu, dalje mamu reći. Vodi me Savčić Čobić, buđe Čobić fruvan. E, moj Boškić, nemaš ti blage veze. To je kesa sve. Šta fali ovo emisije, ajde, molim te, šta fali ovo emisije? Ti si ostao sa tim svim svojim u 82. jebote sunce. Minja Subota, čoveče, dragi. Pa Minja Subota, da, Minja Subota ima naočale. Znači da je pametan, a još je i smešan. Dobro, ima i frizuru kao Dragan Torbica, to mu zameram. Ali sve drugo, on je... Stvarno si, ti si televizijski, da se tako odreknem, ti si zaostao čovjek. Pa treba, mladi su dobri, treba od njih malo naučiti šta je televizija. Pa što svi mladi gledaju sad? On je dobar, došao kako je on gosta dovede, vico je priča. Pa mu dođe, pa njemu su Vesna Zmijanac i čerka njena. Možeš kako, obe dobre mačke bile goste u emisiji. To nisam gledao. Pa nisam gledao to, a meni najsmješnije je on ima brata bliznaca jednog malog. Šta? Ovako uz debele naočare ima i on. Brko, vele, Oskar se zove, razumiješ? On Brko ima i ovaj drugi imaju Brko. Kako su ih? Našli, razumiješ, tačno ko da je isti on i onda se on šali. A kad na kraju on Medo Brundo počne pjeva. A kad on počne Medo Brundo, Milcea, ustanemo i igramo, razumiješ? To je AMG show, to nema veze s ovim. AMG, nego šta je? Ne pričam za to, ovo je veče sa Ivanom Ivanovićem. Pa daj, to sam ti rekao, to je Ivančić. On je Svoždovca, sam ti rekao. Čika, Žika je njima radio kao rasvetač. On se sakrije iza zavese i gleda šta onda ovi rade i gleda kako se ovi smaju, njemu ništa nije smešno. Oj, Milan, mali, Milan, što je došao iz Like u zbjegu, su 92. došli. Ma, Ivan Ivanović talk show, što mu je, znači, dolazio mu je Sting, dolazio mu je Brian Ferry, dolazio mu je, ne znam, ja... Razumete? Samo je dolazilo. Pre svega veliko hvala, zaista je ogromna čast za mene i za cijelu ekipu da ste napravili jedan skeč specijalno za nas. Hvala. Ovo mi je jedna od najdražih poklona koje sam dobio, samo da znate. Mi smo po papriku. Verovatno će me zvati Ivančić sada svi. Hvala. Mada u smislu reklamiranja. Bilo bi dobro, znaš šta bi bilo dobro? Da sam Ivančić jedan od sinova od onog Ivančića. Pa to? To bi bilo dobro, da. Ivančić je sino. Ne, pa ako bi on gledao ovo, možda me usvoji, ja nemam ni... Ni moj čale se neće buniti isto, znaš šta. U državnom poslu igrate možda tri tipična predstavnika današnje Vojvodine. Jednog Dođoša, tako? Tako je. Modernog Vojvođanina, da kažemo. A on je Dođoš. Ali on... Urbano, znaš ti što. On je ovaj asimilovani Dođoš. Pa da. A ti si onaj pravi izvorni Vojvođanin. Da, da. Kao inače što su Banjci, da. Da. Ali kažite mi, da li ste, gde ste nalazili inspiraciju za te likove, koliko ste analizirali, jer sve to stvarno postoje u Vojvodini? I da li zaista imaju takav mentalitet kako vi prikazujete u svojim epizodom? Ovi moji imaju. To znam pouzdano. U početku nismo znali baš koje će tri lika biti. Za moju ulogu smo donekle i bili sigurni, pa sam ja tako. Zbog onoga. Šta da, zbog nečega. Šta to se znači, ja sam tako. A nisam bio u vojsci, eto, ajde ti kažem. A to bi to bilo. A to nije bio u vojsci, razumiješ. Dobro, možemo stati, da. Nema veze, dobro. Malo proliv, malo grlo ga boli, malo. Pa glavobolja. Tako da nismo bili sigurni. Čak i bila jedna, ja mislim, varijanta da ti budeš Vojvodin. A on je trebao da bude baš po liku druga ostaje. Moj to... Kako je Udbaš čuti ti šta lopo? Udba ne postoji, daš od kada. Šta je šta? Kad se druga krcuna pogazila. Da, dobro, znači ti si tu lako našu inspiraciju, jer ti jesi ovo. On je to. Nije, mislim. Nije, dobar. Nekako uvijek ispadne tako. Ja znam da, ja sam čuo da tebe stalo po Novom Sadu nešto presjeću i zovu te Boškić, Ćao Boškić. Jest, da, to mi što rešava. Šta ti je rekao onaj bilder, recimo? Aha, da, to je bilo malo neprijatno. Pa desi se da ljudi pomešaju to, jel da, šta je uloga, šta sam ja. I tako silazi jedan veliki frajer iz teretane na Spensu, kao Boškić, brate, Boškić, brate. I ja ga tu kao sačekam i kao, gde si, matori, kralj si, glumac si, do, ono, ne, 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 ne.
stisne mi ruku tu odmah, pokaže odnu snaga, ono, da, ja sve shvatim da je gore bio pakao, grudi, dobro, biceps, da, da. Kaže, brate Boškić, kao, super ste, do jaja ste, brutalni ste, samo što, brate, meni bi pala ruletna matori da mene neko onako vređe u emisiju, razumiješ, da mi se unosi u facu, ja bih iznabadao, brate, svaka ti čast. Znači, ali ja bih iznabadao, brate. Kao, izdrži nekako. Tako da, ako gledaš, druže, nije o tebi, mislim, nisto ti. Ne, ne, pa znaš kako ja, kako kažem što Zemunu, ja kažem Zemun divan grad, super ljudi, uvijek me lepo dočekaju. Tako i ti možeš kažeš kogod trener u teretani na Spensa, to su divni momci, obožavaju. Jesu, da. Ja njih jako volim, poštujem i cenim. A nije to o njemu bilo, mislim? Ne, nije o njemu. Nije o njemu. To je jedan sasvim drugi koji je prošao tuda. On je bio iz... On, taj nije ni bio u teretani, samo je prošao stepenac. Da. Da. Ti, kao vojvođanin, je to stvarno... Nije. Ja mislim da nije... Znaš šta, sretnu me ljudi, pa kao, nije to tako. Malo preteruješ, malo stavljamo. Da, nije baš tako bilo, znaš. Mogao bi ti isto. Kući, znaš. Ali, vidi, prenaglasili smo sve osobine. Ja mislim... Ne postoji to i nema takve priče. Ali nikom nije neobično to što vi radite. Ali nikom nije neobično, to je zanimljivo. Znači da ipak postoji. Da, da. To je baza, šta, ovo je malo karikiranje. Nikom nije neobično, upravo to. Ja moram samo te pitam nešto, baba koju spominješ stalno, je to žena ili baba? Kako si ti to zamislio, to mene zanima. Baba. Baba, baba, nema Đorđe, ovaj mam. I nema ni mamu ni... Čuće babu. Neko, nema ni ženu ni mamu. Da, da, nema. Da. Baba. Odmah baba. Živi s mamom, ali nemaju deca. Samo ja, malo ste me sada zbunili. Ne, da je... Uprosti. Je li on spao s mamom ili s babom ili što? On živi s mamom, ali nemaju deca. Ali nemaju deca. Pa da. Pa je zato zove baba. Da. I verovatno je malo matora, je li tako? Baba je baba, mislim. Baba je baba. Baba je... A baba i deda su blizanci. Da. Ti prilazi krajišnici, ono, i to, gde si? Da, ja sam tu, mislim, reprezentativan primjerak. Kako podnosiš ju? Dobro, dobro. Eto, podržavaju, misle se dobro držiš, to nisi obrkuo. Evo, bio sam skoro nešto, kod sestra nam živi u Kaću, pored Novog Sada, i sad stojim sa njenom čerkom i Zetom. I sad ti tu mešu, tu ima i Vojvođana, ima i Dođoša, ima i Mađara, svega. I prilazim jedan... Mator čovjek onako, gdje si torbice, sunce me ugrijalo kad sam te vidio. I sad tu on meni se rukuje, ne znam šta, i dolazi drugi komšija i kaže moj zeta, evo ovo ti je kao Lala pravi. Ne si. To je tako nekako. Evo sad, ovdje smo kad teretane, me zanima, kakav je vaš stav o 90-ima i da li mislite da se možda lagano vraćaju polako u Beograd brže nego u Novi Sad, ali jeste srećite sa tim? Pa to već dve godine nešto hita, ono, vidimo one plakate i... Malo je stalo, malo je stalo. Kad je stalo? Pa ne, od izbora je skroz stalo. Od izbora je skroz stalo. Od izbora je skroz stalo. Sad se od izbora se prelazi na ove mitinge samo, znaš. Da, da. Dosta se nađe, da. Da, dobro, nećemo o tom. Ne. A kažete mi, vi ste se bavili tom temom 90-ih, ja imam vaš skeč, ako bismo mogli pogledamo. Ako se slažete o povratku, da. Ne remeti vam ništa. Vrlo studijos. Dobro. Brate, šta je bilo? Gde si ti, čovječ? Kako gde sam? Pa došao sam, čuš si mi rekao. Pa gotovo je, čovječ. Šta je gotovo? Ivana i ja, mislim da ima nekog drugog, čovječ. Au, opa, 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 opa. Pogodite koji stopa. Opa, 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 opa. Da je suze svoje krila, breskvica bi tvoja bila, a? Da, čovječe, nije mi nije za ti. Ajde, bre, čovječe, šta ti je, šta će ti ona, bre? Jer ona je ajkulo, sa muškim likom. Sede, čuti se s užitkom. Biće tvoja noćna mora, ajkula od tebe je gora. Razumeš? Po prošle nedelje smo bili zajedno, čovječe, i onda sam je vidio sa nekim tipom u gradu. Šta ti je rekao, frajer? Jel ti rekao, ne gledaj mi cupi, ti kretenu glupi. Idi šetaj frajeru u svoju desnu cipelu. Jel to rekao, brate? Šta pričaš, čovječe? Kako šta pričam, bre? Dobro je da si se nje rešio, šta će ti ona? Hoćeš da ti rodi sina, kralja kokaina, da ti rodi decu, beli kao sneg. O mama, o mama. Da li to hoćeš? Da ti to treba u životu? Pa šta pričaš, čoveče? Šta pričam, brate? Tebi sada treba neka nova riba. Treba ti neka riba koja ima oči i boje duge. Jer tebi trebaju. Srce puno tuge da odagnaju. Ove noći duge dugo gledaju. Oči pone tuge tebe gledaju. Ti si se zarazio, čoveče. Pa ti si bolestan, ti si se zarazio. Šta sam? Šta sam pre bolestan? Ja sam 200 na sat u krivinu. 200 na sat obožavam tu brzinu. 200 na sat, ko će brže, ko će bolje. 200 na sat, igramo sa crnom zore. Ja sam bio s tobom u kontaktu. Pa ti treba viš kod lekara?
Kakvog lekara, brate? Idemo na Mars, idemo na Mars. Idemo na Mars, idemo na Mars. Idemo za Mars, idemo na Mars. Desit će se tamo neke zelene i plavi. Desit će se brzo neke promjene u glavi. Da si ikada to, brate, mene voljela, da tebe ja, da si ikada mene voljela. I račas čuvaj se, i bolje pazi se. Jedna čas gradu, jedna čas stanice. Zato čuvaj se, i bolje pazi se. Jer neće zgrada ide šef stanice. I šef je njima. I šef je njima. Lako se zaraziš. Kako je to moglo da se vrati? Evo ja tebe pitam. Kako je to moglo da se vrati? Ne, ali ja tebe nešto hoću da pitam. Da, ovde si stvarno ozbiljan dizelaš. Ama, ali, dobro, to je ali, da nije, imam neke stvari. A, imaš neki onaj, znaš, i malo i taj pogled, da, i brate. Da. Znaš kako, oni kad su izlazili kod nas, znaš, u diskoteku, pa onda, znaš, ispred... Ovako gleda. Jer on gleda sa strane da li mu dobro leži trener kad te raspizdi nogom. Da. Znaš, mora se vidi robo di kapa. Da. U Beogradu su džuskali ovako. Sve vreme, da. A malicija. Da. Da, malicija štipa, ne možeš da uđeš ni. Zelena i žuta kad je došla posle. A. I do to minuta. I onda dođe ta nostalgija i onda se vrate 90. Ali dobro, ti, jesi ti bio dizelaš? Ne. Nego ti si u kombi. Ja sam pankeru sa kovu starom. Ozbiljno? Da. Imam jednu fotku ovde da mi kažeš samo da... Čekaj. To je na Dunavu. Znači... Ovo, ako se ne varam, nešto Triton i Gospodarin. To je moj brat od tetke, Branko Banjac. Branko. Oni su to da izbegli. Ja sam, čekaj, ja treba da vadim knjigu sad i da potvrđujem koja je na slici. To je davno, 90-ta možda. A dobro su ti ove gaće, šta ti je to? To malo se nosilo duže tad. Da, i šire, ja bih rekao. Čekaj, je li ono lančić? Ima neki lančić. Nije to joj iz Dunava, ostalo od trave. A čekaj, a šta si ti radio u bendu? Jesi svirao, pevao šta? Pevao si. Da, imali smo 2-3 nastupa. Je li dobro pevaš inače? Ne, baš, mislim, to je bio više, kako da kažem, jedan konceptualni projekat zasnovan na... Dobro, ja sam čuo, recimo, da si bio veliki maher u prepevavanju i obradi pesama Zdravka Čolića. Pa, to smo mislili da napravimo kao album Zdravko Čolić četničke pesme. Mnogorski aranžmani, da. Kako bi to zvučilo? Pa, ima on A1. A1, pazi, A1. Poći ću u šume. Generalu Drago. Ne treba dalje, da. Nameću se samo po sebi, da. A2, Brado Luda. Brado Luda. Zvali su me Kalabić. Tararan, tararan. Zima je bila sa puno snijega. Kako je to išlo? Stresuje snijeg sa crne brade. I namako na vrata rezu. Rezu. I ovo što se ne menja, još se nisam ni brijao, život mi je već prijao. Sad bi vas ja pitao ono što znam, ali ste rekli ne sutedirati nikog. Da, ne. A neku bezazlenu? Nema. Nema, a? Sve su u tom blagu pornom maniru. Blagu? Da. A da ja kažem? Ne, ti ostavi to. Aha, dobro, okej. Znači što me zanima, proizvodnja ove epizode, pošto ja znam kako izgleda moja proizvodnja. Dobro. Gumila nekih tu, oni nešto kao nešto piše. Ja svaki put kad uđem u sobu, oni kao... Znaš i to. Jel vas stolice pišete sve sami ili imate još neki širi sastav, možda nekde vam neko pomože scenaristički? Imamo još jednog našeg prijatelja, Mlađu. Ćao, Mlađo. Mlađa nas je pojačao jako. Tako da naš četvorica u stvari sve piše. I kako to izgleda? Šta? Koliko vremena vam treba da proizvedete jednu epizodu? Koliko često se sastajete? Jel radite svaki dan ili... Bolje da ne pričamo ovo. Pa radimo, sastavimo se jednom nedeljno i moramo da imamo 5 skečeva, pošto snimamo svake nedelje. Dobro. Obično donesemo više. Svako napiše 2, 3, ko stigne koliko kod kuće i onda se nađemo jedan dan
I onda čitamo, izbacujemo, dodajemo, šta ja znam. Dobro, da, ali svako piše ceo. Uglavnom ceo, da, naravno, pa onda sve, sve. Pošto ono što najviše prati i vas i ekipu koja radi ovaj show, to je da smo mi to nešto, ono, pijani, ludi, drogirani i onda improvizujemo sve pred kamerama, razumiješ? Da. Ne, sve je napisano. Od čega ovo da improvizujemo uopšte nije tačno? Ja ne znam šta oni pričaju. Ne, sve je napisano. Do reći, sad ima tu, na, ono, 30% ima improvizacije. Nije, to dobro, što se deci na snimanju. Dobra da. Improvizacija dolazi iz prave pripreme. Da, da, samo iz toga. Je... Jel mora svaki da ima ovaj početak, sredinu i kraj. Kraj mora da bude neki punchline, bar se trudimo. Da bude nešto na kraju, znaš, to će onako asocirati na... Kroz što se provlači, kroz celu epizodu, pa tu da je, cak. A sad između možda se desi nešto neplanirano. Dobro, mi najčešće improvizujemo kad ono, počnemo da zaboravljamo tekst i onda onako negde podsvesno hvataš i onda kreneš da lupetaš i neka to bude dobro, neka bude katastrofa. Dobro, ali ova bežanja, ono što se meni jako dobro dao tik sad kad si pitao recimo u ovom skeču, kao šta mu dolazilo, ili kada Kiš Prdilov potpuno skrene u neko ludilo, ovaj, koje nema veze, i po kome si ti gradio lik uopšte Kiš Prdilova, dakle ti to? Da, to je, ovaj, kako se zove, znaš kako, Raša Popov je jedan ovaj, sjajan lik. Čitao sam par njegovih knjiga i gledao ga dugo. On nije kao Kiš Prdilov, ali mi je negde bio neka struna na kojoj nosu... U smislu gomila informacija koju... Da, da, da. Koju zna. A Kiš Prdilov je, nama je trebalo u toj emisiji tada kad smo radili ovaj, Noćna smena, pravili smo stalno kao neke istorijske istine. To je bilo kao segment redovan. I to je bio čovek koji sve zna o svemu, znaš te likove. Da, znam. A ništa, bojma blage veze, nema nego lupeta, znaš. I uvek se nekako iskrene onda na nešto, kao ovde na mak, opio, kad si se vratio. Ja počela sa Kretošem. Sa Kretošem počela. Kretoš je jedna žuta tvar koja se prodaje na sajmovima, pinđurima i vašarima u Vojvodini. A to je alva, izgleda. Ma nije alva, kada je alva, izbija zube, čovječ, to je tvrdo. Znaš, seče se sa, ima čekić, evo, pah, i on ti otkine koliko hoće. Komad, pa ti radiš da, pa si sisaš, šest, sedam dana mu da, tako parče sisaš tamo. Ne znam koliko se znaju te ovaj, reči. Da, ali ovaj, su to, to su... Ovaj... Sisanje je dosta srpski izraz. Da, da sisanje, da, da, ali Kretoš. Dve babe su vide kako je počela ta priča uopšte oko tog... Dve babe, mi smo Kretoš nosili u kesi. Dobro. Kod mene na limanu, ja sam Slimano iz Novog Sada. I on je žut. I one kažu, vidi ovaj duva lepak. Jer on je stvarno izgleda ko lepak. A ti kažeš, nije baba, nije baba, ja si sam ovaj. To je Kretoš, da. Kretoš. I onda je počeo. I onda baba uzme ti pokaže kako si igrati. I onda tako je nastala ta prva, pa onda... U stvari su shvatili da od bilo koje hrane može da dobiješ halucinacije. Može da dobiješ halucinacije, dobro. A otkud crno dete? Zašto crno dete? To je iz knji... To je u stvari, ja sam se kao mali bojao. Ne znam da se sećaš, ti tu smo negde. Vampirica, pazi. Leptirica. Da, leptirica, da, da. Ozbiljan horor. Yes, u ono vreme, jedan moj prijatelj, recimo komšija, on je gledao da je te bio, oni su vodili ga u hitnu pomoć, znaš. Ima sedi pramen, kad je ova skočila na... Da, da, da. Ovoj sedi pramen. Da, da, da. To i drugi, glava šećera. Glava šećera, da, da, da. I tu je on se pojavio, crno dete. To je Milan Glišić, ja mislim. Milan Glišić iz Valjeva, u isto vreme, otprilike kada Edgar Allan Poe udara svoje najveće horor priče, on izbacuje crno dete i Savu Savanovića. Znači, jedan onako potpuno, da, da, potpuno neverovatan podatak. Ja mislim da čak Milan Glišić dve godine prije... Možda ovaj, čak i to. Da. Stokera napisao priču o vampiru. Dobro, dakle, ti si odatle našao inspiraciju za crno dete. Jel ga ti stigneš na kraju kad otrčiš? Jer mi to nikad ne vidimo. Njega stići, ne možeš stići. Jel prebrz? Jes. Dobro, da pitam tebe. Pošto ti si ovde u ozbiljnom paklu, da. Dok pričaš sa Kiš Prdilovim, što sam ja malo preosetio. I... Aha, misliš kad sam Dado? Da, da, kada snimaš to. Ovo, kako uspeš da se zdržiš smeh i... Čuo sam čak da imate dosta ljudi na snimanjima okolo i da niko ne smije se smeje, nije dozvoljeno da vas ne bi dekoncentrisali. Uđe ton, pa onda. Da ne moli sto puta da ponavim. Dobro, da, ali kako ljudi uspeju da se zdrže, pošto ovo dosta... Ovo... Pa da ja znam, probije nekad pa ponovimo sve. Mislim, nije frka. Onda je lošije, znaš. One... Mi uđemo u vatru, upadnemo i oni krenu da urlaju, znaš, i onda mora da se stane, i onda... Da, da. Ovo samo što vratiš tu emociju, da, da. Prema, bilo bi dobro da probamo jednom ovako ovaj, sa live publikom, pa da vidimo. Pa evo, ako hoćete, ovaj, evo možete sad da probate ako imate nešto. Nemamo sto. Hoćeš da ustanem ja, pa ti sedi ovdje, ne, pa... meni nije problem. Ako ću nekoga da pusti, pustit ću vas, verujte mi. Mada dobro, evo, mi smo sad uradili, dosta dobro su reagovali, je li tako? Ja mislim da da. Dosta dobro je bilo. Ona je tamo, nije. Ona je tamo, nije. On je bosanac.
On je... Sve smo gledali. On je Bosanac. Milane, što se ti nisi smejao, Milane? Šta sam ja rekao tebi, Milane? Gledaj ovam. Ti si rekao kad svi ljudi... Neće biti plaćanja. Ono, još što hoću da vas pitam, to su ta neka mitska bića koje često spominjate svojim skečevima. Uh-huh. Odakle vam dolazi ideje za to? Pa to je malo... Bačka kulen zmija i šta ja znam, bučak. Mislim da ono kao deca, pa taj Belami, pa kako on, ono... Ono sve, a? Belami naš... živi na krfu, samo da ti kažem. A, vidi izmet, pa ga, naš, juče je prošla Kamila, lizne, i tako, ali smo shvatili da možemo te izumrle vrste da izmišljamo. Da ne morate sad da ližete izmete. Da, mi smo napravili ceo serijal, ali to nije pušteno na BDV. Dobro, nemoj A što nije pušteno? Rano, izbog, ima Bačka kulen zmija. Dobro. Imaš ovaj divlji bučak. Dobro. Imaš suvoborski siskvač sa Golije, to je Jeti. Jer on se pojavio 90. na mitingu Vuka Draškovića. Nikad više. Samo je prošao. On je sišao, samo je prošao. I samo je prošao. Ima snimak. Znaš da ima ono čuveni Patterson snimak kad ide Jeti? E, tako isto je on ide god do pola, znaš. Imaš u baru, on je samo prođe. I ide kroz ti samo prođe. Znaš, stara je ono pogleda i nastaje da... Dobro. A Bačka kulen zmija, šta je to? Bačka kulen zmija, to je isto izumrla vrsta. Pa imaš ljuti misirak. Dobro. I topi ruke. To je najljuće. Topi ruke. Topi ruke. Ovi što su radili u Alevi nemaju uopšte. Nemaju uopšte. Samo imaju kuke. Rike, dobro. Od onoga što sam ja uspio da vidim, meni je bučak najdrži. Da. Ako se slažete da to pogledamo i to će nam još jednom pokazati tvoje glumačke talente, pa ćemo onda o tome malo da razgovaramo kada završi. Može? Može. Gospodo Klać, da li znate da ste vi prvi živi ljudi koji su videli divljeg bučka? Pa nemam kučka jer je... Oni su ga ubili kao da je on napao stoku, jedno malo šilježe dole što je bilo udavilo i onda je on rekao da će moći šarplaninac, oni ga ubiju. To je radio Mitrović. Ne, ne, nego bučka, gospodine Klać, bučka divljeg. A bučka divljeg, da, nema divljeg bučka više. Nema nigde divljeg bučka više, ne može da se nađe. Ima domaći ovaj što uzgaje, ali to nije to, više ga ni ne koristimo. Ali vi ste ga, videli ste ga. Da, vidio sam divljeg bučka u šumi. Na njega je pala bela svetlost, on otada ni ne priča kad je vidio divljeg bučka. Ima oči crvene, zelenkaste dolje su mu naranđaste i onda kad on odolje ide, ima velike noge, male kandže su mu izrasle. Ima jedan zub kao jednozubac, ima onda uši velike, dugačke dovde, tako to licke male. Ima onda stomak mu je sa donje strane brown bio, kao da izvineš proljev, da je onako malo da je blaži. Ali vaš brat ga nije video. On je vidio svetlost, ga je rasturila. Kako mislite ga je rasturila svetlost? O, da li je divlji bučak, kažu, jako vezan za običaje i tradiciju ovde vaše kraje? Kažu. Kako nije vezan? Mi smo vezani za divljeg bučka najviše od toga što je od njegovih mošnji se pravila kesa za duvan. To je moj stric, recimo, on je bio majstor za to. Po stotinu mošnjica oni njihovih on otkine i u to se pakuje duvan kesa se zvala. Onda posle toga imao si divljeg bučka, recimo, da svira diple. Moj ga je djed naučio, on uzme, gurne mu u guzicu one diple i na stomači taj brownski što mu je samo pritiska. I ovaj kad pusta vetrove, svira i moj deda. No šta ima on, stari čovjek, da se zamara sa tim, da on još svira, možeš misliti. Onda sekli smo mu uši, onda to je bilo za sreću. Nosio svaku džep, počet pet uši od divljeg bučka. Onda, on je bio jako dobar, recimo, ako je u teranju, on pušta glas. To je kakav čudovi... glas pušta on? Glas pušta, Milane, kakav glas pušta kad je u tjeranju? Kad je u tjeranju, Milane, kad je u tjeranju, bučak. To nije uopšte kao domaći bučak, on samo skiči. Domaći. Taj što nije divlji. Onda smo mu sekli nokte, babe stavljale u kavu. Posle vraćale sa tim kojem bi dovinalo sreću u ljubavi, da bolje stoji muškost, da izvineš, da bude tvrđa. Onda smo mu uzimali, razumiješ, glavice im sekli, pa sušili, pa to kuvali kompot. I odjednom ga nestade, ko da ga je neko pobio. Jedno pitanje je samo za svu trojicu pre nego što odemo na reklame, a posebno za tebe, ta strahovito dobra promjena dijalekata i sličnost sa... Jer ja ovdje vidim ko je ovaj čovjek i kog je porekla. Da li ste vi glumci? Ste išli nekada na neke časove ili je to čist talenat? To je počelo kao hobi, ja. Ajde.
Ja sam radio u televiziji kao sportski novinar. Nemoj tako daleko, čovječe. Dobro. I onda su meni zvali... To sam hteo posle reklama o tome da pričam. E, Zemir je na početku bio gomila čestica. Yes. Jer on kad je došao, on je rekao, ho, i on se skupiš. Tako se počeo. Ne, ozbiljno. Jesi imao uvijek taj talent? Pa ne znam, prvi put smo to, kako da ti kažem, ja sam u stvari inženjer petrohemije. E, to sam hteo posle reklama da o tome. To još dalje, čovječe. Ne, nismo. Nismo se nikad bavili profesionalno ti. Nismo nikad profesionalno se bavili. A rekreativno, amaterski, ono što je kao amaterske pozorište. Počelo je tako, ovo sad je ludilo. I zezanje. Ovo sad je već... Zezanje, da, što nam je propadala emisija kao takva. Da, mi smo bili u vodi. Kako propadala? Pa nas dvojica smo imali emisiju. Izvoli. Izvoli. Nas dvojica smo imali emisiju. Ali sve to smislio direktor televizije i ja. Dobro, čuti. Pa bile kao, ta noćna smena je počela kao isto talk show. I nas dvojica smo bili voditelji, između su bili prilozi i imali smo gosta. Međutim, mi smo bili katastrofa s tim. Mi pun, nama gost dođe i priča sat vremena, mi... Da, da. Pa kao, znači, tri pitanja ne postavimo. Mislim, sve je zavisilo od gosti, u stvari dobre volje gosti, koji su hteli da budu... Ko će bude film prema vama ili neće. E, onda smo mi upoznali, u stvari sreli smo njega i pitali ga da li hoće da radi to. Već smo se znali od ranije. On nije priznao da nas zna, ali znali smo. Dobro. Treba malo da gradiš. Da, da. I onda smo počeli skečeve. I s tim, u stvari, shvatili smo, ne treba da budemo ni ozbiljni, ni da ne znam kako. Istražujemo previše nego ono... Dobro, a si ti sve osmislio s direktorom? Ja i direktor televizije, radio televizije Vojvodine. Dobro. Sadašnji ili bivši? Ne bitno. Bravo za direktora! Ne, sedi. Dobro, nemate ništa protiv, napravimo kratku pauzu za reklame. Mislim, nama će biti kratka, ovima što gledaju će biti duga, ali šta da radimo, tako su pravila. Ostanite sa nama, kada se vratimo u studio, saznaćete ko su zapravo ovi momci, čime su se bavili i čime se bave danas kada ne snimaju najbolje i najsmešanije, zabavnije i najduhovitije skečeve. I vidjet ćete, po mom skromnom mišljenju, jedan od najvećih hitova koje su ikada snimili sa Kišprdilovim. Naravno, tu je rubrika Stigla me pošta. Zabavljava nas bend Ane Štajdohar. Da, vic sam čuo, ali ovaj... Ne moraš ići u emisiju. Možemo mi da izbacimo ako ćeš. Ostanite sa nama, vidjet ćete priču o šampanjcu. A jebi ga, profesore, eto. Ako kaže on, pa šta sam ja sad uradio? Eto, ajde. Zozana, ja nisam ništa žala, ružno da se desi. I čime se naši gosti bave u privatnom životu? A to je završio udaraljke. Udaraj. Šta hoćeš ti? A nije, samo kažem čoveku, nisam ništa... Samo da ti kažem, znaš šta misli da si prestog, jer ja sam upoznao neke udaraljke i to mogu budu fine devojke. Nije to baš tako, da, šta? A ne, jeste imali band. Nismo. On ima band, a ne imamo u emisiji. Ti imaš band? Ja imam band. Kako zove band? Trip Cycle. Šta svirate, koju vrstu muzike? Instrumentalnu muziku sviramo i ja... Muzika bez pjesme, da. Nema pevača, da. Pa kako bez pevača band? Pa zamisli Ljig bez Ane, to niko ne bi... Sad su i oni našli pevačicu. Aha. Da, sad. Imaćemo na sledećem albumu. Sad će biti... A koja vrsta muzike, mislim, šta je?
Pa ne znam, meni je nešto između Trikija i Bjorka. Koji instrument ti sviraš? Bubanj. Bubanj sviraš. A, dobro, kažu, no, ovaj, kažu za bubnjare da su... Da imaju ruke. Bolje da ne govorim šta kažu za bubnjare. Sad bih volio da mi svako od vas trojice ispriča onako otprilike kako je išao njegov životni put, šta ste završili od škole, gde radite, pošto svi ovi koji rade na televiziji imaju neki pravi posao. Da. Da. Ajde ti prvo. Ja pošto nemam posao, da, osim ovog državnog. Ja sam završio muzičku akademiju i... Gde? Ovo mi je jedini posao koji imam i nadam se zato, baš zbog toga ću uspeti u muzici. Da bi, jel, da izbjegao sve ovo. Ali on je završio u Daraljke. U Daraljke? Šta hoćeš ti? A nije, samo kažem čoveku, nisam ništa... Samo da ti kažem, na šta misli da si prestog, jer ja sam upoznao neke u Daraljke i to mogu budu fine devojke. Nije to baš tako, da, sad. Ima to! Nije. To nije. I da se oni umaraju na pravim poslovima, ja odgajam svog sina Maksima, da. Imaš sina, super. Imam sina, da. Ili imaš ženu ili... Pa imam ženu, da, naravno. Dobro. Ne, nisam se baš u žene, ne, imam ženu, da. Ovo sam nije u ženi, ali... Da, nisam taj tradicionalni deo. Pa dobro, potpis ništa ne znači, znaš. Tako sam i ja mislio, ali... A znači? Pa ispostavilo se kasnije, potpis dosta znači. Dosta znači. Ima nekih komplikacija kad treba da se otpotpišeš, znaš. Ovo bude malo komplikovano, znaš. Ti? Ja sam profesor istorije, naravno. Čekaj, šeste vi svi, bre, a? Ja sam završio istoriju, to, kao, ispalo da mi je to hobi. Nisam nikad to radio. A što možda radi? Mogu da budem profesor. Predeš u školi, a? Mogu u muzeju, mogu u arhivu. Mora uzbudljiva ta radna mesta. A mogu bi politikom da se baviš, a? Mogu bi, tu još nisam, ali to će ono pred kraj, kad krene. A je bilo nekih ponuda da se baviš politikom? Da, da kažem. Reci? A nije. Nije. Nije, možda je bilo, recimo. 95. ništa. U 95. ništa nije bilo. Dobre. Ali sad radim kao copywriter u jednom super dizajn studiju. Peter Gregson se zove iz Novog Sada. Pa tu će sigurno neki političari da te jure da im praviš kampanje. To. Najbolji dizajn studiju u državi, ako smo da kažem. Smiješ slobno, sad ću ja reći koja je tvoja kamera, eno tamo, vidiš? Najbolji dizajn studiju u državi. Ponovi ime studija. Peter Gregson studija. Dobro, i ti si tamo copywriter. Ja sam tamo copywriter. Ajde, ovo smo webali. Dobro, ti si počeo priču kako si bio novinar. Ja sam, da, bio sportski... Možem je zapalim. Ajde vi, dobane to lagano. Ja sam bio sportski novinar, čovječ. Niže razredne lige, znači. Niže razredne lige? Da, Srpska Sever, druga... A šta si, kako to izgleda kad dođeš da radiš izveštaj? Pa bude super, da ti kažem. Nema trzanja, alo? Bačinci, Glogonj, Inđija, dobro, Inđija je bila, da ti kažem. Inđija, vrući gostovanje u Inđiji. Inđija je najbolji igrač kog sam gledao u životu, Kođa. Kođa. Bolje kada prošli godine. 120 kila, pozicija desetka. Pravi. 120 kila, niko loptu nije mogao da mu uzme. Nema jedno 40. Samo spoljna. Ali igra jedno 25 minuta, tu da dva gola, namesti i onda ode. I onda ode napadlje. On je legenda Inđije. A kako izgledaju te lige, mogu kažem, seoske, neće niko se naljuti, a? Pa ne verujem da će Bačinci da se naljute, a? Dobro, ajde, a kako izgledaju te lige nižeg ranga? Recimo, ja sam odigrao jednu utakmicu u Kisaču, bio sam centar for, dao sam gol. Da, igrao sam za Pirot. Ne, ovaj Bože. Nije to je Čelareo. Ne, Tsk, Temerinski zvač. Temerinski. Zašto sam ja igrao, ja sam igrao centar fora za pionirski tim Kisačkog tog kluba, znaš. Stvarno? Da, pre godinu dana, prošlog leta sam. Stvarno? Majke me. Dao gol. Je u stadion drveni? Pa, se odigrao. Dobro. Majke me. Ali si, veliki fan ovog fudbalskog kluba Wimbledon. Ja sam najveći fan fudbalskog kluba Wimbledon, da. Koja to liga u Engleskoj? To je četvrta trenutno liga, odnosno zadnja profesionalna. Sad. Sad, AFC Wimbledon, ali osnivači premier lige i osvajači kupa 88. Golom Lori Sancheza protiv Liverpoola, kada je Liverpool bio najjači na svetu, kada su bili Giggs, Barnes. Ne Giggs, Bože. Keegan. Ma svi, Liverpool je bio tada kao sad Barcelona. I ovi su došli, to ima čitave specijalne emisije, ovi su iz kafane došli, znaš. I? Oni su, njih zovu Luda družina, Crazy Gang, oni imaju na dresu to. Vinnie Jones je bio. Vinnie Jones je bio kapiten iz dve čađave dvocevke. Znaš što bije sve u glavu. Da. Čekaj, imaš neki suvenire njihovi, da? Imam, da, sve. Jesi ti vođa navijača za Srbiju? Ja sam vođa navijača. A sada kad već, da vid sam čuo, ali... Ajde. Ne moraš ići u emisiju, da? Možemo mi da izbacimo ako hoćeš. Da. Lala dolaze kući, to mi je spričao jedan čovjek, odličan je vic. Iz Novog Beče. I dolazi Lala kući, pijan, znaš. I ključaonica i da sam ispovraća se. Po sebi sve.
I ono, nema zaključeno, znaš, kuca, znaš, mora da kuca, jebi, znaš kako, i Sosa otvori, kaže, di si ti? Kaže, Sosa, kaže ona, pa si ti normalan, kaže, vidi se na šta ličiš, čoveče, ispovraćao si se, džukelo, kaže, sad ću te oklagijom ću te, kaže on, nisi jedan čovek, evo, tu. Kaže, ovaj, ali dao mi je, kaže, deset evra za hemijsko čišćenje, znaš. I on izvadi pare i sad ovo već, znaš, 10 evra. Ona uzme 10 evra, kaže, stani, kaže, ovde ima 20 evra. Kaže, Lala, pa malo mi se i usro ugaće. Da li mogu sada da pustim taj jedan od mojih omiljenih skečeva sa Kišprdilovim i šampanjac i ove, može, a? Da, novogodišnji? Da, je slažno. Da, jubilarno. I onda imaš par pitanja za vas, imam da spuštam, da idete nazad u vašu Vojvodinu, da vas ne mučeš. Možeš. I bio sad smo Vojvodinu. Mada neki kažu da je ovo gde mi radimo Vojvodina, ali raspričamo drugi put. Poštovani gledatelji, dobro veče. Dobrodošli u još jednu emisiju U vinu je istina. Pošto je praznična emisija, pričat ćemo danas o šampanjcu. Ja bih radije poželeo da gledaocima izrecitujem jednu pesmicu od našeg jednog pesnika, Milana. Udaraj u glavu ko šampanjac, njeno malo izbrijano stopalo. Nemoj sreća, samo je bosanac, crno dete proklelo. To je Mile Kitić. Još šta pričaš, samo ti o to u mislima, a? Šta? Dajte, probu. Sa nama je somelijer Stevica Birčanin Zozara. Živjeli Češnjevši! Živjeli, dobrovečer. Živjeli. I odmah prvo pitanje za vas. Šta je to šampanjac? Kako je to vino? Pa, to je pjenušavo vino, to se zna. Ono nastaje produljenim vrenjem i u kojem se stvara ugljični dioksid, ne? Nastaje u francuskoj pokrajini šampanji, pa to svi znaju. Šampanji! Šampanji jebem te, ako govoriš, neko culinac što me čita fakultet dribla oko francuskog, ne zna jednu reč, zato što je cincar prima njegovu akademiju nauka. Nama ništa nisu dali da uđemo koji su izvevedeni. Samo ovo. Profesor, molim vas, znači, da pričate kao što smo se dogovorili, prvo pitanje ide somalijeru. Znači, možete nastaviti. Pa, čujte, najčešće ide bijeli šampanjac, ne, pravi se od bijelog grožđa, ali nekad ide i od crnog iz francuske pokrajine Burgundurac. Ja kad sam bio mali, meni odme aca Mokoš otvori litru i sipo mi sve ovako u grlo. Ja sam moj zinem, kad sam bio ovako malo dete, neko 0,7 što sad pravi Srbijanci da šparaju, nego cijelu litru, da ti kažem, izlije aca Mokoš. Da, dobro, profesore, nego da pitamo Stevicu Birčanina, zašto baš nova godina? Zašto se to piće vezuje isključivo za... To je Aca Mokoš meni davao. Dobro. Razumeš, da vidim tvoj šampanjac. Dobro, zašto za novu godinu? Pa čujte, on je šampanjac, pjenušao vina uopće. Od uvijek su didaktičkim slikama pisale ta proslave, slavlja, čak su mnogi monarci obožavali šampanjac. I on se od uvijek vezivao za te neki luksuz, ne, za... Ali najčešće se on i služio, ne, sa bobičastim voćem, kakve su jagode... Jagoda Fragova. Jagoda Fragova. Fragova anus. Male jagodičke što su bile one ovoličke kao anus. To su. Kada one se dobro opuste, onda... Zato što one rastu uz... Ja li imate znam u vašem kraju? U vašem kraju one rastu uz, recimo, braskve. Onda se ne puste, oni sve zakljuju. Iako bi ga puno pojao s jagodom, onda može svašta da se prividi. Nakon 6 litara, razumeš? Recimo, ko pio 6 litara? U mom selu piju, ako vidiš ga ko, recimo, kjer vozi konja. Onda ne može to ti tako. A da drugo crno dete dođe, neko se prividi meni, recimo, često. Crno dete, znaš, ono ide po jagodama, tamo gde je izorano. Dođe u krevet što ti baba je štirkala. I onaj štirak sve nogama potire. Ne moš poći da si dođe sebi. Dobre, gospod... Imaš brkoj od avog. Popijeti sve vino po kojom ništa kuću što si imao. Evo, vi popijete jednu. Da pitamo Stevice. Ko je prvi? Ko je prvi došao? Kom je prvom palo na pamet da napravi... Pa to ja sam rekao da ću pa reći. Dobro. Pa on samo ti pita Števicu, je li to ovdje sad? Neko Zosanu. Profesor, pa ja sam... Profesor. Pa zato što je prvi napravio jedan popa. Jedan je bio popa iz reda. On je bio benediktirac. I zvao se Don Perignon. Mislim, kod mene u gradu imaš Don Perignon, što je striptiz klub. Tamo imaš debelih žena, ali uglavnom čororo s brkovima, nisu baš naši. I on uzeo onda kvasća i ubacio vino. Kada je ono debelo ispravljilo, on je 6 litara popio Don Perignon, kad odjednom
Jel je to jaka frazodija? Ne, nemojte sad, profesor, o tom. Dobro. Ja imam dokaze, je to istorijski činjenično. Kakve dokaze imam? Ovo je film iz Francuske. Savez-vous planter les choux à la main? Excusez-moi, donc. Vous ne vous couchez avec moi? Je ne sais pas. Je ne peux vous frasser pas. Jusqu'ici, tu es bien. Jusqu'ici, tu es bien. Silence. Silence, ma chérie. Ça fond du noir. Poštoveni gledaoci, videli smo ovaj, nadam se, autentičan snimak iz 17. veka. A sad ćemo pitati gospodina Birčanina Stevicu. Zašto je šampanjac baš toliko skup? Zašto je skuplji od... Enoga. Nemojte, molim vas, profesor. Građana, vidi. Pa zato što ti ne veruješ i onda si ga prizvao. A vidiš ga? Crno dete se pojavilo, Zazana. Pogledaj, malim ti dete. Tako se penje uz zid četvoronoške. Eno, pogledaj iza. A vidiš, čak i piška mala ostaje mu tragić. A tko se pojavio? Ja ništa ne vidim to. Crno dete, a još moraš mu reći ovako. Mršu šišetovec! Nemojte, molim vas, profesor. Mršu šišetovec! Poštovani gledalci, rukom. Poštovani gledalci, ovo bi bilo sve u ovogodišnjem izdanju u Vinu je istina. U sljedeće godine, nastavljamo sa emisijom u Vinu je istina. Mršu Šišatovac, vrati se tamo, pičati materi. Mršu Šišatovac. Nadam se da se vidimo i sljedeće godine u nekom novom serijalu. Hvala vam puno. Pičati materi na bezobrazna, ko te doveo tu? Ja ću te vim... Kaže pa... A jebi ga, profesore, eto. Nek' mu kaže on, pa šta sam ja sad uradio? Ajde. Zozana, ja nisam ništa žala, ružno da se desi. Zozana! Ti imaš neki ozbiljen posao, tebe još nismo izreklamirali firmu. Ja sam... Ja proizvodim maziva. Maziva, dobro. Loops and Greases. U NIS-u, u direkciji Maziva, NIS-o tekulja pravimo. Ja sam baš u proizvodnji, inženjer sam petrohemije. Inženjer petrohemije. Diplomiran. Ja nemam reći majke, stvarno svaka čast. Hoćeš pozdraviš ti NIS? Moje iz proizvodnje ekipu je. To, ekipu iz Maziva. Dobro, jeste podmazani tamo, sve jeste. Sve ide glatko. Dobro. Kako su planovi? Dobro su mi pantalone. Ja rekao da nije crno dete. Da. Ja imam novo delo, neko usko mi oko listu. Ej, mogu ti reći da. Imam isti problem. Lister se ne gužu. Lister se ne gužu. Da, to je naš najbolji gost. Kakvi su vam planovi za budućnost? Koliko još imate epizoda da uradite? Pa završit ćemo tamo negde početkom. Pa ja sam razlog kad će biti neka pauza na leto, ali do kraja... Juna ćemo verovatno raditi. Ostajete na Radio Televiziji Vojvodine ili? Da, ostajemo na Radio Televiziji Vojvodine u tom istom terminu. I to je onako pogodilo. Svaki dan. Svaki dan idemo 5, 6, 7 minuta u istom terminu. Mislim da je to ključ, jer do sad su nas... To je jedan skeč dnevno, ili tako? Jedan skeč dnevno, da. I to je već sada, pazi da ti kažem, to je krenulo kao neko zezanje, sada je već to 150... komada snimljeno, malo je već... Naš ovaj plan je usko povezan sa plaćanjem pretplate, pa bi isto jedan apel uputili. Uputili da se plaća. Dobro, sad ide iz budžeta, znaš. Ne ide, ne ide. To je za... A to je za ove naše... Rekli su da će ukinuti, a još nisu ukinuli i sad niko ne plaća. A još nije na budžetu. Ako vi ikada rešite da slučajno premestite te vaše skečeve negdje gde se plaća i tako, evo ja vam nudim... da budete sastavni deo ekipe koja radi ovu emisiju. Hvala. Pravite svoje skeče sa vašim logom. Ja ću puštati to. Vidi. Znaš koji je moj stav? Ako ste vi bili zadovoljni sa onim što vam je plaćala Radio Televizija Vojvodine, ne biste zadovoljni ovdje sigurno, verite mi. Nije, mi imamo jako, mislim, dobro televiziju. Pa ništa, pa možemo da uvežemo malo, nis bude sponsor tih vaših skečeva, ovo, da? Može. I hoćemo napraviti predstavu. Predstavu? Da. Odlično. U stvari ćemo da idemo u mesta u Vojvodini, sa televizijom Vojvodine, gde oni imaju svoja
predstavništvo, ne znaš o čemu priču. Ambasadore imaju. Žalbeno, ne znaš o čemu. Televizija Vojvodina ima ambasadore u Vojvodini. Ne, kao da su dopisni su, pa kao neka promocija. Ja mislim da mu je ovo odmah kovljača. Da, ja isto mislim. A možda jeste, zapada. Možda dopisni što, pa a što ćete da radite? Ne, ne, hoćemo da igramo predstavu, a imali smo neki taj projekat, ali ne znam šta će biti s tim, da nam ljudi šalju... Prave žalbe. Žalbe, prave žalbe u opštinu, Kikinda, Zrenjanin, to i onda mi da rešavamo. I vi da rešavate? U stvari ne rešavam, ali kao rešavam. A kao? Malo da se skrene pažnje na to. Isto a, vi očito u stvari se sprdate sa problema naroda. Tako je. Eto, da. Pa to je, slušaj, to je početak političke karijera. Jer mi smo deo naroda. Ovo, i gledamo rubriku Stigla je pošta za kraj, ako se slažete, to je ovde super. Neki običaj kao da. Može. Hvala. Mesto broj 5. Možda tako treba. Kome je suđeno, njemu ga će same, znaš. Gledamo mesto broj 4. To, to je Teo, znaš to. To je. Mesto broj 3. Ovdje od nuje krana. A šta je ovo? Uš. Ali ono, dobro, kod nas su svi živi ovinske, znaš mi. Da, da, da. Jer mi kad nađemo, mi zovemo ko je postavio, pa pitamo i onda tek emitujemo, znaš. Gledamo mesto broj 2. Nismo bili zubi. Uf, je... I mesto broj 1. Zdravko Pupo iz Beograda, on je dobio Maserati sat, ali nije došao večeras. Tako da sam ja sat dao Banetu, da Bane odluči kome će ga pokloniti. Sat? Kome god hoćeš. Sat. Kome ćeš dati? Od ovoliko žena u publici ti ćeš daš Darku snimati. A to ti je opravdanje. Ajde, daj ga Darku. Ajde. Ijem za tebe, imam poseban poklon. Pošto si punkir, evo, ovo je malo mekši zvuk za tebe, pretpostavljam, ali imam dve karte za koncert Green Day-a, 27. maja, pa ti dajem ovde, evo, izvoli. Hvala, braco. Dve karte za tebe. Moši crno dete, da vidiš sa koncu, što je... To je, ovaj... To je sve. Hvala. Dobro, momci, došli smo do kraja. Još jednom želim da podvučem svoje divljenje koje osjećam prema vama. Mislim da ste zaista ultra talentovani ljudi koji trenutno su lideri u ovoj formi humora u Srbiji. Ja vam želim da trajete dugo, da izdržite i taj pritisak i sve ono što je pred vama i da jednog dana se preselite na neku veću televiziju za mnogo više para i budete zadovoljni i srećni sa onim što radite. Hvala vam puno što ste bili Hvala. Da vas. Hvala. Hvala te. To je ovaj... To je sve. Hvala. A za kraj imat ćemo muzičke goste, kao što rekao, grupu So Sabi, koji će nam izvesti svoj novi singl Promesa, što mislim da znači obećanje. Takođe imaju koncert u Domu sindikata 25. maja u Beogradu u okviru Dana radosti. Dakle, So Sabi za kraj, mi ćemo uživati uz plesnu tačku, a vas sve pozivam da sledećeg petka u 21.15 pogledate nešto drugo, a ne veče s Ivanom Ivanovićem na Prvoj srpskoj televiziji. Hvala. A? Dobro fora. Evo, ja vas zvanično pozivam da gledate nešto drugo, a znam da ćete biti sa mnom ovde, 21.15 TV Prva. Hvala vam, laku noć. Voli me, ama me, mazi me, karisija me, čuj.
vuoi bene, dai meni con me. Come desci agora, meu bem, quando desfrutamos o nosso amor. Por favor, não desistas dos nossos sonhos e nossas promessas.